krećemo sa gostovanjima i kao što smo Sanja i ja rekli, trudićemo se zaista da danas onako fino ispunimo dan. Rekli smo već ko će se danas sa nama družiti, a stvarno je zadovoljstvo što ćemo otvoriti ovu seriju razgovora i gostovanja sa dvoje ljudi odjednom. Obično je po jedan gost, ali danas jedna divna dama, neko ko unosi odličnu energiju i ko zaista na pravi način opstaje na javnoj sceni i pokazuje kako može i kulturno tu da se bude. Imaćemo o čemu da govorimo i naš, mogu da kažem slobodno, često je gost i donekle i prijatelj. Čovjek koji stvarno ima veliku glumačku karijeru, ali je pre svega ovako ljudina, mogu to da kažem i privatno. Jelena Jevremović i Aleksandar Dunić, pre svega dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Ja bih dodala i filozof. Mi uvek toliko posle razgovora, Igor i ja, posle vaših razgovora ostanemo pa pričamo o svemu tome što smo govorili sa vama. Zato nam je takođe posebno zadovoljstvo što ćemo zaista čuti što šta zanimljivo vezano za život, prosto da najjednostavnije nam deluje najkomplikovanije. Hvala vam, gospodo mlada, posle ovih komplimenata zaista počastovali ste me. A i ja, moram budem iskren, uvek se radujem kad me pozovete da dođem. I uvek rado dolazim. Hvala. I zbog lepe atmosfere i zbog sadržajne priče. Hvala mnogo. Hvala mnogo. To naravno znači, evo, ja ću se nadovezati, naravno, onda ćemo pričati sa Jelenom. Nadovezat ću se na tu priču kada je Sanja rekla uvek čujemo što zanimljivo i poučno i zaista na taj način razgovor deluje nekako smiri nas i spusti posle nekih razgovora koji nisu uvek tako prijatni. Da li je interesovanje, da kažem, ka filozofiji, književnosti, negde obavezan i sastavni deo glumca starog kova koji želi da bude elokventan i široko obrazovan, ili je to negde prosto lično usmerenje nekoga ko želi tako da privatno troši vreme? Pa to bi morala da bude obaveza. Glumci se snažno oslanjaju na literaturu. Sećam se kad sam završavao akademiju, pa je moj mudri profesor, koga često citiram, govorio: znate, imat ćete prilike da provedete život u društvu genija. Često u društvu genija, misleći naravno na genijalne pisce. I to je velika privilegija i stvarno čovek iz književnosti može da inkorporira u svoj privatan život sve ono što vidi da je primenjivo, jel? Da se lako da, da može i njegov sobstveni život da bude unapređen. Pametni ljudi često puta govore rečenice za koje posle mi mislimo, pa ja to isto mislim. Ja to isto mislim. Isto mislim kao i Tolstoj, isto mislim kao i Dostojevski. A u stvari, to je nešto što je opšte ljudsko i što se da primeniti. Znači, i od velikih ljudi mi možemo prosto da naučimo nešto i da primenimo i da naš život bude harmoničniji i lepši, što je i suština, jel? Da živimo u jednom skladnom svetu, savršeno. Koliko se da. Koliko se da. Koliko se da. Jelena, prošli put smo zaista si otvoreno govorila o tvom životu, načinu, o burnom životu, o tvom buntovništvu i o svemu ostalom. I bila sam ti neizmerno zahvalna na tome, prosto da ljudi nešto čuju na tom nivou i da nauče. I zapravo to je bila i tvoja poenta gostovanja. Napisala si knjigu. Jesam. Bavila se muzikom, pisala si, pišeš i dalje, nadam se, pesme, tekstove. Da, radim. Pa, mislim, ja sebe u šaljivom smislu da okarakterišem kao žena multipraktik. Da. Da živim po tom principu da se sve može kad se hoće. Tako da, toliko, mislim, bilo bi mnogo bolje da nam dan traje 48 sati. Ne mogu sve da smestim u jedan dan jer sam preambiciozna i onda ja bih sve, a nisam nešto dobar organizator, moram da priznam, pa onda počnem 10 stvari istovremeno, ali uspem nekako da završim. I pišem, evo sad treba da radim na nastavku knjige, nikako da sednem, jer negde nastavak se očekuje. I, pardon, treba mi snage jer je u pitanju autobiografska priča koja se završila tako kako se završila, dok je pisan taj prvi deo, bilo je sve pisano u skladu s emocijama, potpuno autentično, i kada pišeš priču koju si živeo i koju živiš i dalje, a ta priča je na neki način završena, onda treba da kopaš po prošlosti i da
Ali sve se to nekako ubrzo izdešavalo. Dok sam pisala prvi deo, meni je bila idila u kući. Da, a sad za drugi deo? Sad za drugi deo. Drugi deo bi trebalo da bude još lepši, zapravo nastavak od te 2007. godine, gde sam se ja na kraju za tog čoveka iz knjige i udala i rodila mu decu. Ali došlo je do razdora. Ali to je negde i materijal za treći deo. Ma nemojte, molim vas. O tom potom, ja moram da primetim. Jeste, ako smem amandman jedan da dodam, jer ste me naveli, sad počeo sam da razmišljam. Sećam se jednog duhovitog intervjua Ljube Tadića, pokojnog, gde on vidi pitanje i kaže, čita pitanje ovde, mislim isto što i Sokrat. Ovo me mislim isto što i Platon. Eto, ja se u svemu slažem sa njima. Pogledajte šta su oni odgovorili, to je i moje mišljenje. Lepo. Da. Ali, Jelena, koliko će se pronaći, koliko se pronalaze, ajde da iskoristim ovo što je Dunić rekao, u tvojoj prvoj knjizi? Mnogo njih. Ja sam dobila, ne znam, preko 1000 poruka gde, to sam i prošli put o tome sam razgovarala, da je po mom mišljenju uspeh knjige. To je bio moj detinji san. I ja stvarno nisam to želela da budem jedna od, niti da to bude moj izvor prihoda, niti može da bude izvor prihoda u Srbiji, ali je to, uspela sam i to da ispunim. Želela sam zapravo da postignem sledeću stvar, a to je da prenesem jednu zaista čistu, sirovu emociju koja je postojala između dvoje mladih ljudi i otišla sam u tu toliko daleku krajnost iskrenosti da su mi čak govorili da su imali utisak da se to njima dešava dok čitaju i da zapravo za mene uspeh knjige ta koju kada držiš bez obzira na ovaj knjiženi pravac, knjiga koju ne možeš da ostaviš. I ono, sklapaju ti se kapci, pada ti glava, ali ti moraš da okreneš još jednu stranu. Nažalost, ja sam književnost ostavila u zapećku zbog muzike, ali negde su se te dve ljubavi uvek borile i odnosno uspela sam da uskladim to. Kažem, spremam taj drugi deo, ali spremam još neke zanimljive stvari pored toga. Ajde, o tome ćemo posle malo. Da, da. Da, o nekim stvarima ćeš govoriti, o nekima koje si nam ovako privatno rekla, ćeš možda tek od jeseni moći da zvanično govoriš. Letnje vreme je generalno period kada, bar ranije, dosta festivala postojalo i tih nekih pokretnih glumačkih scena, ajde tako da ih nazovem. Malo toga je preživelo, ali ono što jeste, što se vas tiče konkretno, uglavnom nalazite angažmane. Da li ih tražite, da li vas pozivaju i koliko uopšte je prisutna ta neka, ajde da kažemo, letnja scena širom Srbije? Pa i tražim i pozivaju, zaista. To došlo je neko vreme da čovjek i ne sme mnogo da bude baš statičan. To je onako jedna lagodna pozicija da vas uvek drugi zove. Međutim, nekako su se i vremena zakomplikovala, onda poslovično ta nemaština, nedostatak para. Ja verujem, duboko verujem da ljudi koji drže kulturnu scenu i letnje festivale bi najrađe ugostili mnogo više ljudi, ali naprosto ne mogu to, nemaju snage finansijske da to isprate. Davno su prošla vremena kad su ti budžeti bili onako no limit, kad je to moglo da se troši na veliko i kad se nije. Došlo je vreme da se svaki dinar mora opravdati. Sve mora da se zna gde ide i šta ide. Ja sam u avgustu mesecu ću imati nekoliko stvari, kada to iskoristit ću priliku kad sam danas kod vas, u okviru kulturnog leta u Pančevu. Izvešću duo dramu Laži me sa koleginicom iz Beogradskog dramskog koju igram već 2,5 godine. Igrali smo je oko 60-ak puta. Izvešćemo je i u Soko Banji 15. augusta i izvešćemo je na sceni, letnjoj sceni na Gardošu 17. augusta. Onda imam ovu moju monodramu o kojoj sam više puta kod vas pričao, o Vojvodi Janku Katiću. To ću izvesti 16. augusta u Požarevcu, pa ću izvesti na Taš Majdanu u Palilulsko kulturno leto sa scenom na Taš Majdanu 12. augusta. I eto, to je ono što znam sigurno. I imam još posle neke kolažne programe, imam Vojvodu, igram također i za Vojsku Srbije 10. septembra u Domu omladine, u Domu Vojske Srbije. I imaću jedan kolažni program koji je meni jako drag, a to je izbor najlepše ljubavne poezije, Dučićevi traktati o sreći i o ljubavi. I
začinjeno sa nekim finim onako glumačkim anegdotama iz glumačkog života. To ću isto izvesti u okviru redovnih kulturnih aktivnosti Vojske Srbije 1. oktobra. I eto, još treću, da kažem još nešto i neću više da ubrzam. Fedras, postoji Fedras, tu pričali smo više puta na tu temu. To je onaj festival amaterskih sela Srbije. Opet sam u žiriju Fedrasa od 14. do 22. oktobra. Ja bih rekao da to bilo lepo iskustvo i da se zato nastavlja. Pa ja sam to isto tako razumeo kao kompliment da su bili zadovoljni mojim žiriranjem, jer ja sam odmah u startu obećao biće ni po babu, ni po stričevima, već po pravdi Boga istinoga. I zaista smo pošteno to radili unazad 2 godine, tako da je i opština Malo Crniće, koja je nosilac festivala i pod čijim pokroviteljstvom se ceo festival i održava, čini mi se prepoznala te poštene namere i ponovo me pozvala. Koliko su posjećeni letnji festivali, filmski? Pa, ja mislim da ljudi iskoriste taj moment. Prvo, ti festivali su često puta, to su sve besplatni programi. To sve ima svog pokrovitelja. To su ili opštine ili nekada šire neke društvene zajednice i tako da. Tako da ljudi dođu, drugo, iskoriste taj moment. Festivali su često, baš nalaze se u turističkim centrima. Kao što ću ja igrati Laži me u Soko Banji po drugi put, već sam je izvodio. Recimo, Soko Banja ima 60 dana programa. Svakoga dana se nešto dešava. Muzičari, glumci, zabavljači, književne večeri i tako da. I u Vrnjačkoj, također Vrnjačka banja isto svakoga dana. Vrnjačka banja ima još plus ovaj festival filmskog scenarija. Tako da, to je nekada još za vreme stare Jugoslavije bilo dobro osmišljeno. Festivali su bili na moru. Zato što se tada čitava nacija i populacija selila na more, tako da ste imali celu lepezu festivala gore od Pule pa sve dole do Dubrovnika. Što pozorišni, što filmski, što muzički i tako dalje. Tako da, to je bio jedan lep koncept, da se i bogata vremena kad su ljudi masovno išli na more i to je prosto bio lep. Znate, sve je lepo, ali kako bih rekao, priroda je divna, ali kad se začini malo sa nekom lepom, plemenitom emocijom ili nekom ovako misli, još bude lepše. Sve što smo rekli na početku upravo opravdava sada. Ja zaista slušam i drago mi je da još uvek postoje ta mesta gde čovek može da provede 10-15 dana i da svako veče ima neko kulturno dešavanje. Soko Banja je prelepa, naravno Vrnjačka banja takođe. Jelena, evo sada kada slušamo sve ovo vezano za kulturu i negde pratim koliko ti odobravaš gestikulacijom, koliko si ti uspjela da napraviš harmoniju sama sa sobom i sa svim onim što negde u suštini mislim da jesi? Dakle, osoba koja pre svega vapi za kulturom i da na kulturan način pokaže svoj talent. Ne računam to buntovništvo kao tinejdžerka. To je negde druga priča. Danas je scena, mogu slobodno da kažem, postala prilično jadna, a ti sa više talenata gde si? Da li si tu gde si želela da budeš? Ja sam pre neki dan vodila razgovor sa jednim dobrim prijateljem, Andrijom Terzićem, koji je jednu sjajnu knjigu napisao, koji mi je rekao, ti i ja da živimo u nekoj drugoj zemlji, napravili bismo čudo, jer ovde ljudi ne prepoznaju očigledno te razne talente kod ljudi. Ne pričam samo za nas dvoje, pričam za kad je širok spektar ljudi u pitanju. Oprosti, jedna digresija. Kažu, Švajcarska je zemlja velikih mogućnosti, Srbija je zemlja u kojoj je sve moguće. Bravo, ovo je sjajno, ovo ću zapamtiti. Da li sam uspjela? Mislim da jesam, naročito zato što sam od pre 3-4 meseca konačno uspjela negde da povratim taj duševni mir, jer je to, mislim, baza svega ostalog u životu, da ako nisi sam sa sobom načisto, ako nisi staložen, ako nisi sobom zadovoljan, ne možeš ni da napreduješ, ni da radiš. U suštini, poslednjih godinu i po dana su bili nekih najtežih godinu i po dana u mom životu i to su u pitanju bili ozbiljni životni problemi. Znači, nije stvar u tome da li sam izvrnula zglob ili mi ujeo komarac, na što se žene žale, nego su i moment egzistencije, borbe i
prosto promena života. Znate, neko vam u sekundi otrgne sve ono u što ste ulagali, u što ste verovali, čemu ste se nadali, za čim ste vapili, što ste živeli. I onda se dogodi dan kada ostaješ bez čoveka, kada si sam sa decom, kada moraš da... Mislim, ja sam se stvarno osjećala kao da sam na... Gde god se okrenem oko sebe i videla sam, pošto sam ovaj, sve negde, sve mi se slike su mi se vraćale kroz glavu, imala sam utisak da je Litica sa svih strana. I prvi put sam se zabrinula, znajući sebe, koliko sam ovako snažna žena, ajmo sad 3 tone cigli da se prenese na rukama, može. Ajde, tuđa deca se čuvaju da se za isto vremeno i kuva i radi i peva. I, znači, apsolutno imam neizvorne ovaj, izvore energije i snage, ali prvi put sam se osjetila slabo i bolesno. I, ovaj, i imala sam razne te i fizičke i uopšte mentalne ovaj, neke neuravnoteženosti. Sad je to sve došlo na svoje. Ovaj, izborila sam se sa tim i sad sam spremna za dalje, tako da, mislim, život je borba, nema šta. Ja posmatram život ili kao, možemo ili imati ovaj uspjeh ili lekciju. Mm-hmm. Jer ako smatramo da smo doživjeli poraz, onda smo se, onda smo odustali. Ne znam zašto bismo se budili onda sljedećeg jutra. To je jedan dobar, čuveni američki košarkaš rekao, nikad poraz, samo lekcija. Samo tako lekcija. Je, da. Ajde da uživamo u muzičkoj numeri, a potom nastavljamo razgovor. Noćas sam ti mnogo tužan, hej druže moj, ne ljuti se što te opet ja pitam o njoj. Vidiš li mi staru ljubav, da li je ista ko prije? Pričaj, druže, pričaj mi sve.
Nastavimo dalje sa razgovorom. Moram da vas pitam, uvek mi je zanimljivo u vezi sa vašim pozivom, da li glumac poseduje u sebi sva ta osjećanja ili ih stvori zarad nekog komada? Pa, pitanje je dobro. Lepo je pitanje. Nešto imamo u sebi. Nešto imamo u sebi i nije loše kad se zahtevi lika poklope sa našim sadržajima. To je odlična stvar, mnogo olakšava ceo rad. Ali ima stvari koje mi ne razumemo i koje moramo nekako, to je takozvani proces, ima ulivanje i izlivanje. Izlivanje je to kad imamo unutra te sadržaje pa ih ispoljavamo. A drugi proces je kad nešto radimo, počnemo da radimo nešto što će da nam stvori emociju. Nešto što će sa spoljnim sredstvima, na veštački način, da nam spolji. Recimo, jednostavan primjer. Ja nisam mnogo nervozan. Prilično sam, umem da budem smiren. Ali kad bi trebao da igram nervoznog čoveka, jedna od sigurno predvežbi koje bi radio, to je pokušao bi strašno da lupam stvari po kući, pa da šutiram, pa da idem besno, pa da radim, da se deremo. I prosto, kad to dovoljno dugo radite, vi ćete stvarno izazvati tu emociju. Znači, može i to da se radi. Može i to, spolja kao unutra. I bude to delotvorno, to bude sasvim... Naravno, ima stvari koje je jako... To je vrlo banalan i prost primjer. Ima stvari koje su, čini mi se, malte ne nedokučive. To su ovo što smo možda i pričali nekada. Serijske ubice, silovatelji, pedofili, veliki ratni zločinci, ljudi koji su, ne znam, sećam se jednom... Kad sam sudilo se nekom ratnom zločincu na Nürnberškom procesu, bio je kriv za neki Nemac, zaboravio sam ime koje, više miliona ljudi je nosio na duši. I kad su ga, ovaj novinar je došao specijalno da ga vidi. I kaže, iznenađenje je bilo što sam video čoveka komšiju iz prodavnice. Kaže, jedno obično, najobičnije lice koje ništa nije odavalo i tako da. To su stvari koje su komplikovane zato što mi to nemamo u iskustvu. Drugo, mi to ne možemo da proizvedemo. Ja ne mogu sad da ubijem 5 ljudi da bi znao tačno kako se osjeća čovjek i tako dalje. Tako da to uglavnom nekim spoljnim sredstvima, zanatom, pokušamo da završimo. Jelena, i za tebe isto pitanje s obzirom kada spojimo glumu i muziku, dok si pevala i pevaš i dalje, znam. Da li postoji taj trenutak veštačke emocije, kada možda treba da otpevaš neku baladu, a ti je tog trenutka... Za balade ne postoji veštačka emocija, zato što sam ja jedno specijalno biće koje je satkano od emocija i to me je vrlo često koštalo u životu, jer sam se samo vodila. Ja sam, umem u šali da kažem, meni kada radi srce, mozak se isključi potpuno. Ne znam uopšte da uskladim ta dva, ali kada sam morala sticajem okolnosti da otpevam nešto što ne osjećam, onda moraš malo i da odglumiš. U suštini ja ne volim ništa izveštačeno, tako da živim po principu takva sam kakva sam, pa ko me voli, nek izvoli, ko ne voli, široko mu polje. Ali zato sam se trudila da pevam i iz tog razloga se možda ne vraćam na veliku scenu u muziku, jer ne znam kako bih mogla da radim ono što volim, a da to bude za široke narodne mase, jer su se vremena promenila, ukusi su... otišli do đavola. I ja volim i lepu narodnu muziku. Kad god se nađemo negde, redovno mi naravno daju mikrofon, to se malo te ne dešava svake nedelje kad imam
nešto s nekim prijateljicama se tako nađem, sretnemo se, pa onda i svi onda posle toga, stvarno valjda ta neka harizma, energija, s tim se čovjek rodi, to onaj binarni kod koji ti je rođenjem negde uklesan, ali to se ne uči. I onda mi svi kažu, boj, pa ti zapališ propad, kako, zašto ne? I pa zašto ne pevaš? Ja kažem, hvala, možemo ovako kad su neka manja intimna druženja. I imam neku ideju u buduće, možda na jesen, Jelena i prijatelji, da u nekim manjim lepim prostorima organizujem veče, pa put oko svijeta, pa na primjer da počnemo da napravimo miks muzike i nacionalne kuhinje i vina, odnosno piće iz te zemlje, pa da na primjer pevam 4 španske pesme, da se onda služi nacionalni jedan u Španiji, na primjer paelja sa nekim njihovim vinima, pa da onda pređemo na Grčku, pa na Italiju, pa da se zove, ne znam, Jelena i put oko svijeta ili tako nešto. Mislim, sad radim na tome i još na jednoj stvari koju ću vam kasnije najaviti. Sve u svemu tu sam negde, samo što hoću sačuvam sebe, koliko god mogu. Naravno, ova ideja sa nacionalnim jelima i pesmama mi se posebno sviđa, ali razumijem te naravno i da u ovom haosu teško da može čovjek da ostane svoj, a da ima ovdje kao ono što radi. Negde sam hteo da se nadovežem na Sanjinu priču u vezi emocija. Kada gledamo recimo Dunića, on meni apsolutno uliva takvu smirenost i vidi se da je čovjek u potpunoj harmoniji sam sa sobom. Koliko ta harmoničnost i uopšte burne emotivne reakcije imaju veze sa životnom zrelošću? Dakle, da li ti sebi danas možeš da dozvoliš neke reakcije da ti se otrgnu kontroli ili ćeš reći sa 37 godina ja imam mehanizam da sam u sebe spustim? Naravno da ne. Mislim, naravno da sam došla u te godine da koliko god da sam burno reagovala i uvek pre nego što izmerim, ja i sečem, sad već umem da povučem tu ručnu. I ručnu i nožnu. Jer ne mogu da dozvolim sebi u ovim godinama ne mogu da dozvolim sebi u ovim godinama da reagujem isto kao sa 20 i posle toga da se kajem zbog tih reakcija. Druga stvar, počela sam da počela sam malo sebe više da volim i želim da se zaštitim i počela sam da biram ljude. Problem je što sam ja uvek bila svima dostupna, da se neko ne uvredi, da neko nešto ne pomisli loše, da u tim nekim momentima ranije, sećam se, pozovem tadašnju mobilnu telefoniju da ih pitam, izvinite, možete li mi reći koliko dnevno poziva primim na telefon, na mobilni telefon, nema veze na koliko se javim. Oni su rekli pa oko 300. E sad, zamislite vam 300 puta. To je ono o čemu je gospodin pričao kad hoće da prenese agresiju, ulogu, pa će kod kuće da, ne znam, lomi stvari i to, je kad si okružen nervoznim ljudima ili loš, ili ne znam, ljudima koji nisu po energiji isti sa tobom, ti negde počneš to, počne da se na neki način se refleksuje na tebe. I tada kada sam se 20% od tih 300 poziva javila na telefon, samo da kažeš halo, a ja kakva sam, ja ću i da pozdravim i da pitam kako si i tako, to meni ide. Dan, pored svih svojih obaveza, prolazio u zapravo tuđim životima i deljenju energije. Vratim se kući kao ispumpujem balon. Ne želim to više. Hoću da dođem kući. Hoću da imam taj reciprocitet. Ja želim sad da provodim vrijeme sa ljudima, pa danas, sutra možda i da ne znam da li će se desiti više ikada da mogu da volim nekoga, ali želim da imam uzvraćenu informaciju. Hoću da imam dvosmernu ulicu. Jer mi je ceo život očigledno protekao u tim jednosmernim strujama i nije tako, Anja. Pa dobro, dešavalo se, pa vidite, ali to je moja greška. To je moja greška. E, zato kažem, onda naučiš vremenom, pa moraš sebe prvenstveno promeniš da bi promenio pogled na svet. Kada ste vi osetili tu zrelost kod sebe ili prosto tako se dešavalo u životu da... Mislim da ono što je čoveku dozvoljeno sa 20, nije mu dozvoljeno sa 30, ono što je sa 30, nije sa 40 i tako da je. Kako starimo, mi u stvari treba da budemo, idemo ka sve većem čistunstvu, idemo, sve nas su na manja sredstva dozvoljena, mnogo šta nam više nije dopušteno. Moralni okvir nam je uži, a onda su nam i sredstva uža. Tako da, ne znam tačno ta je to kad sam, ali mislim da sam negde kad sam razrešio otprilike negde te unutarnja pitanja i konflikte koje mi svi u mladosti imamo i nosimo, negde iza 30. mislim da sam negde otprilike
čini mi se da sam se smirio. Da je to bio taj trenutak. Jelena, možemo pred sam kraj razgovora da najavimo i tvoj projekat koji planiraš? Da, sa velikim zadovoljstvom. Pa pazite ovako. Pošto sam ja 10 godina praktično bila vezana za kuću, jer sam bila potpuno posvećena deci i porodici, nisam mogla budem besposlena i onda sam stalno nešto novo radila. Ne završila edukacije za nokte da bih mogla da imam sređene nokte, jer nisam želela da trošim 3 do 5 sati u salonima, kao nekada dok sam bila devojka. Ne znam, držala sam te neke 2 fast food pizzerije sa suprugom, pa sam bila kao dobar džak, stajala, sećam se sa teftercetom i gledala pizza majstora kako on, nisam nikad u životu testu uzela u ruke, pa sam gledala kako radi, učila i na kraju sam bila džak koji je praktično nadmašio učitelja. Onda sam shvatila da sam jako talentovana za to, da zapravo tu moju snažnu energiju koju imam uspevam da je smirim i da je negde kanališem kada radim, kada imam posao gde radim nešto rukama. I onda sam praktično, ne mogu kažem, doktorirala testa, ali samouka sam, a došla sam do toga da pravim one fenomenalne pite za vijače, znači pa onda proučavala sam recepte nacionalnih kuhinja, došla sam do toga da sam 2 meseca radila na bagetu tradicionalnom francuskom, da sam došla do toga... I sada ćeš sve to pokazati na jednoj televiziji i radiš emisiju, je li tako? Spremam emisiju, autorsku emisiju. Napravila sam odličnu ekipu oko sebe, sjajnih ljudi koji preko 20 godina se bave tim i baš su radili emisiju o kuhinji, znaju da snime to kako treba. Tako da smo zamislili da spojimo muziku, zabavu, kulturu, kuvanje. Ja ću na skuteru da idem na pijacu, onda ću da objašnjavam gledaocima kako izabrati ljutu papriku, da ne moraš da je prelomiš na pola i lizneš, jer me redovno varaju da su paprike ljute. Ja strašno volim ljuto i onda sam došla do toga da... I onda idem kući, biće recepta, onda idem kući, spremam to sve, puštam muziku, malo razgovaram o životu, pričamo, dolaze mi prijatelji. Kad to možemo da očekujemo? Pa ja se nadam na jesen da će biti, evo snimamo pilot ovih dana. Dobro, nemoj mnogo da otkriješ da ti nakon ukrade ideju. Da, da, hvala. Ništa, pilot je naravno tu da doveze ceo projekat gde treba, a to će biti verovatno na nekoj, o tom potom, velikoj televiziji. Najavit ćemo kako bude vrijeme za to. Naravno, želimo ti uspeh. Uspeh u svakom slučaju, a da li smo vidoviti ili smo čuli malo više od gledalaca, tek bit će tu još nekog posla za tebe, ali od septembra pa tamo ćemo pričati. Od septembra, nekoj sljedećoj emisiji ja ću vam se javiti pa ćemo doći da razgovaramo o tome. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vaše vreme i došli u našu emisiju. Uvijek je zadovoljstvo pravo razgovarati sa vama. Dobar balans energije smo napravili. Ajde, slušamo muziku i nastavljamo se.